Dobro, nastavljamo ovaj snimak. Naredni deo koda će nam pokazati kako neki od drugih instrukcija skoka funkcionišu. Konkretno ovdje imamo još dve, jedna je JC, druga je JE, pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Znači, instrukcija koja je sledeća treba da se izvrši jeste sabiranje sa promenljivom AX broja 255. Znači, neposredno adresiranje, point je samo da napravimo prenos. Trenutno mi se u AX nalazi 0, kad saberem sa 255 stvarno ću dobiti 255 heksadecimalno, odnosno FF heksadecimalno, 255 dekadno, to su mi sve jedinice u ovom binarnom prikazu. I na to ću dodati 1,0 heksadecimalno. Rezultat same instrukcije mi nije preterano bitan, ono što mi je bitno jeste da obratite pažnju na carry flag. Znači carry flag, odnosno flag prenosa je u ovom trenutku 0. Ja kad na 255 dekadno dodam bilo koji broj, ja ću dobiti rezultat, ali ono što mi je važnije jeste da je carry postao 1. I dolazimo do instrukcije koja se zove JC. JC je jump if carry. Skok će se izvršiti ako je carry bit logička jedinica. Naravno, suprotno od nje je JNC ili jump if not carry. U tom slučaju će se skok izvršiti ako je carry bit logička 0. U ovom slučaju jump if carry će proveriti carry flag, vidjeti da je logička jedinica, vidjeti da je carry bit logička jedinica i skok će se izvršiti na labelu koji se zove ima donja crta carry. To je ovaj deo ovde. Što bi značilo da će se naredne dve instrukcije koje vidimo ovde u assemblerskom kodu, znači ova LDB i ova BR početak, neće izvršiti. Znači, bit će preskočne. Neću izvršiti ovaj deo koda i vidite da se te dve instrukcije nisu izvršile i dolazim do naredne instrukcije. Naredna instrukcija će u promenljivu BX smestiti podatak 100 dekadno, ne znam koliko je to heksadecimalno, kad izvršim instrukciju vidjet ću, to je 64 heksadecimalno, evo ovde mogu da pročitam, i opet dolazimo do instrukcije poređenja koja će od promenljive AX oduzeti promenljivu BX. Znači, važno nam je poređenje, da znate da je to najobičnije oduzimanje, samo se rezultat nigde ne smešta, ali setuje sve flagove. I ono što je nama najvažnije jeste da li je zero flag setovan ili nije. Ovde ako pogledate, zero flag je 0, ja kad oduzmem ova dva broja, u AX mi se nalazi F, u BX mi se nalazi 64, ja kad oduzmem ova dva broja neću dobiti 0, zero flag će mi i dalje biti resetovan i naredna instrukcija skoka JE ili ti jump if equal, ovde sam je napisao, ona se izvrši samo ako je, instrukcija skoka se izvrši samo ako je rezultat prethodne instrukcije bio jednak nuli, meni ovde neće biti jednak nuli, ova instrukcija skoka se neće izvršiti i dolazim do naredne instrukcije, a to je branch na kraj. Znači, instrukcija skoka se ovde neće izvršiti i dolazim do branch instrukcije koja skače na kraj. Ovo mi se naravno vrti ovde, sad ide na početak pa nastavlja priča dalje. Šta je važno da zapamtite ovde? Sve jump instrukcije koriste relativno adresiranje, što znači mogu da skoče 128 mesta ispred sebe i 127 mesta iza sebe u odnosu na memorijsku lokaciju na kojoj se nalaze. Sve branch instrukcije, to su instrukcije koje počinju sa B, ne možete da pogrešite, koriste prošireno adresiranje, odnosno mogu da skoče bilo gde u okviru memorije od 64 kilobajta i one su trobajtne, za razliku od relativnog adresiranja gde su instrukcije dvobajtne. Dobro, ovaj nastavak je trajao kratko, samo 5 minuta. Mislim da će vam to biti dovoljno. Hvala vam na pažnji još jednom, čuvajte se i vidimo se.